Pomalo riskantan pas Leković, ali lopta na kraju stigla do Kangve. Bukari. I dalje Bukari, centar šut, prilika 2-1. Strelac Marko Rakonjac i Zvezda stiže do preokreta. Gostujući tim biti mnogo lakša. Bukari je pripremio gol, uradio veći deo posla. Rakonjac uspio da uđe ispred Ilića. Deluje Danilo, ništa sporno. Iz ovog ugla ne možemo proceniti, ali čini se da nije bilo definitivno ofsajda.